Mi na svakoj od ovih konferencija uvek imamo normalno neki rad i predstavimo, pričali smo o inženjerima, pričali o energetskoj efikasnosti, o različitim stvarima. Ovog puta nešto što je aktuelno i što je deo istraživanja na našem departmanu, a koje se odnosi na neki održivi razvoj i mogućnosti korišćenja otpadnih i recikliranih materijala, pa je u sklopu toga inoviranje nastavnog programa gde sve ono što je nešto moderno i što radimo, gledamo da nekako implementiramo u nastavu, pa smo predstavili jedan izborni predmet koji se tiče različitih kompozitnih materijala na bazi biootpada. Mi živimo u Vojvodini koje je poljoprivredno područje gde imamo jako veliki broj žetvenih ostataka i ti ostaci se uglavnom sada u poslednje vreme koriste za dobijanje energije, spaljuju se. E, taj pepeo koji ostane nakon toga uglavnom bude i otpad koji zauzima poljoprivredno zemljište. Oni koji to rade ne znaju šta da, gde da ga odlažu, a mi smo pokušali da mu nađemo neku primenu i to smo istraživali u okviru jednog pokrajinskog projekta, u okviru Interreg IPA sa Hrvatskom. I prve rezultate koje smo dobili smo objavljivali u Švedskoj, pa smo za to i dobili onu veliku nagradu na svetskoj konferenciji. A onda smo rekli zašto naši studenti to ne bi znali, da postoje mogućnosti da malo ne koristimo tradicionalne materijale koji su u ograničenim resursima, a da rešimo problem tih otpadnih materijala, pa smo onda to sve implementirali u jedan izborni predmet i to smo evo predstavili ovde na ovoj konferenciji.